Velike promene u globalnoj politici menjaće dinamiku odnosa Srbije sa Evropskom unijom, to kaže predsednik Srbije Aleksandar Vučić. I očekuje da će Ukrajina prečicom stići do Brisela, a da će se paralelno pod uticajem Amerike formirati poseban blok unutar Evrope koji će činiti Poljska, Baltičke zemlje i Ukrajina. E kako će se u tom prekrajanju starog kontinenta pozicionirati Srbija? O tome ćemo ovoga jutra da razgovaramo s mojim gostima, Nataša Dragojlović iz Nacionalnog konventa o Evropskoj uniji. Dobro jutro i dobrodošli. I Pavle Jevremović, on je diplomata, nekadašnji ambasador Srbije u Ujedinjenim nacijama. Dobro jutro i dobrodošli. I mnogo vam hvala oboma što ste ovde. Dakle, imamo penzionu reformu koja je potpuno zapalila Francusku. Imamo Nemačku koja je od ponoći u generalnom štrajku, kažu, najveći štrajk u poslednjih 30 godina koji se desio u toj zemlji. Je li to talas nezadovoljstva zbog nečega ili je prosto to došlo trenutno na dnevni red? Pa, znate šta, očigledno da je to talas nezadovoljstva i to krupnog nezadovoljstva. Jer nam te pogađa život, slobodno možemo reći životni standard običnih ljudi. Znate, nije mala stvar da li ćete morati da radite 5 godina duže za penziju i da li će vam penzija biti ista kao po starom, po prethodnom sistemu. Tako da... Nije 5 nego 2, ali... To su ozbiljne stvari, znate, i apsolutno, znate, kako da kažem, radi se o milionima ljudi koji žive od svog rada i svog dohotka. A to je vrlo opasno u to zadirati. Jeste, ali će neko reći, nije ovo slučajno, da baš u istom trenutku Francuska doživljava ovakve proteste, da Nemačka doživljava ovakav štrajk. Da smo čuli da se to u Grčkoj dešava, rekli bismo, a pa to je normalno, Grci malo nešto pa štrajkuju i protestuju. Međutim, Francuska i Nemačka kao zemlje koje pozicioniraju danas Evropu globalno, pa i mi imamo danas francusko-nemački sporazum koji je preimenovan u evropski, ali je suština u Francuskoj i Nemačkoj da one grade poziciju evropskog lidera, doživljavaju ovo što doživljavaju. Je li to spolja ili iznutra? Pa ja mislim ipak da je to iznutra, znate. Jer to je vrlo krupna promjena. Jer, pazite, to su stabilne zemlje koje su prošle raniju fazu izgradnje sistema uhodavanja. Vidite kako to je onaj, posle Drugog svjetskog rata, decenijama izgrađivan koncept države blagostanja. Znate, sa relativno u datim uslovima fair podelom društvenih bogatstava i dohotka i garancijama stečenih ljudskih prava, zadirati u to je jako opasno. Znate kako je kad se u jednoj, bez obzira da li je na veličinu zemlje, kad se takve stvari dogode iznutra, onda apsolutno se otvara prostor za uplitanje stranih faktora. Ali ja mislim da je u ovom slučaju strani faktor drugorazredni. Drugorazredni? Da. Mislite na... Pa znate kako, shvatite, ja nisam živio, no dobro, bio sam, kako da kažem, posao me vodio u te zemlje, ali tamo postoji jedan, kako bih vam rekao, sistem vrednosti koji je rezultat jako komplikovanog i teškog političkog i društvenog razvoja. U to se ne sme olako dirati. Znate, prema tome to su stečena prava. I mislim da je revolt u ove dve zemlje sasvim razumljiv. Jel ga vi razumete, Nataša? Da, apsolutno. Apsolutno. Kao još jednu u nizu kriza koje su u poslednjoj deceniji zapljusnule Evropsku uniju i čiji ona uglavnom generator nije bila. Dakle, od krize finansijske iz 2008. Dakle, koja je rezultirala ekonomskom krizom i u Evropskoj uniji, ali i u čitavom svetu. Zatim, migrantska kriza, čiji generator također
takođe nije Evropska unija, ali jeste destinacija koja mora da prilagodi svoje politike, pa i način života i instrumente kojima može da upravlja takvom jednom promenom. Zatim se desila pandemija COVID-a, pa je to takođe tražilo neke nove instrumente, nova sredstva, nove mere i opet prilagođavanje toj velikoj krizi i promeni. I evo sada imamo rat u Ukrajini. Dakle, sve je to svetsku trgovinsku silu broj jedan od pre korone prilično destabilizovalo, ali davno su oni ljudi koji su život posvetili proučavanju Evropske unije rekli da je istorija evropskih integracija zapravo istorija pametnih odgovora na krize. Svaka kriza je u istoriji Evropske unije nju dodatno jačala. I svi ti novi instrumenti zapravo su dovodili do veće unutrašnje kohezije i do dakle, jačanja unije. E sada, ovo što se dešava u Francuskoj, da, pa to upravo i gledamo slike iz Francuske. To su pitanja socijalne politike. Ona nije u nadležnosti Evropske unije, nego je u nadležnosti država članica. Dakle, na svakoj od tih država je kako će da reguliše socijalna pitanja, pa i dakle, pitanje penzija, sopstvenim zakonima. Dakle, Francuzi za ovakve poteze predsjednika Makrona, jer ovo je on uradio mimo uobičajenih procedura, njemu to Ustav naravno dopušta, jeste, ali to je zapravo njegova odluka. Dakle, ne mogu da krive Evropsku uniju. I prosto mislim da je naš sagovornik, gospodin Jevremović, zapravo u pravu. To su interna unutrašnja dinamika država članica, a nisu spoljni faktori. Dakle, nije čak ni uticaj Evropske unije koja bitno reguliše. Da, ali isto tako, mi kad pričamo o Evropskoj uniji, pričamo već godinu i više dana koliko traje rat u Ukrajini, da je Evropska unija braneći Ukrajinu doživela veći krah nego što se to očekivalo i predviđalo. To kažu oni koji su negde zastupnici onoga što Rusija radi. Isto tako se kaže, pa i Francuzi moraju da teraju narod koji je radno sposoban da radi još dve godine da bi oni mogli da kupuju naoružanje. Pa se kaže da se Nemačka naoružava više nego ikada. Pa sve to je posledica rata u Ukrajini i toga što se Evropa meša tamo gde nije mesto. Pa kao, ajde da krenemo od tog poslednjeg, jeste mesto joj je, zato što se rat događa na njenim obodima. Dakle, Ukrajina je sused Evropske unije. I Evropska unija ima određene aranžmane sa Ukrajinom i pre ovoga. Imala Ukrajina je država koja je pripadala takozvanom istočnom partnerstvu, u kojoj Evropska unija takođe dosta te zemlje istočnog partnerstva, koje su sada kandidati za članstvo u Evropskoj uniji, Evropska unija je dosta ulagala. Te zemlje su takođe suvereno i svojevoljno odlučile da ulaze u takve aranžmane sa Evropskom unijom i ako se setite, sve je počelo zapravo tako što su građani Ukrajine i tadašnja ukrajinska vlada odlučili da potpišu sporazum o slobodnoj trgovini sa Evropskom unijom. Tada je krenuo zapravo revolucija, pa smena režima koji nije bio po volji Moskve i tako dalje. Znamo kako se to sada odvija u ovom krvavom oružanom sukobu. Dakle, to je epilog cele te priče. Dakle, Evropi jeste mesto, Evropskoj uniji jeste mesto u tom sukobu i taj sukob košta. Međutim, mi smo to mogli da čujemo od najviših zvaničnika Evropske unije da su oni pokušali i vidimo po istraživanjima javnog mnjenja da su uspeli da objasne građanima Evropske unije da se u Ukrajini brani demokratija, da to košta, da to ima svoju cenu. I ti građani u istraživanjima javnog mnjenja pokazuju da su spremni da tu cenu plate. E sada građani Francuske
su nezadovoljni promenama penzionog sistema. Oni misle da se drugačije može finansirati spoljna politika i da se na drugačiji način može puniti budžet. Pa u teoriji smo sve spremni dok se ne udari na naš džep, je li tako? Tako je, ali nije to samo najdirektnija i posledica i nije jedini uzrok tome rat u Ukrajini. Kao što sam na početku rekla, to je čitav niz kriza koje su naravno dovele do toga da Evropska unija kao najjača trgovinska sila na svetu zapravo beleži najpre stagnaciju, a zatim i pad, i to je sasvim normalno. Juče smo čuli, kako je rekao predsednik, da vojno Ukrajina ne može da dobije rat protiv Rusije. Njegova predviđanja su da ćemo imati neko ubrzano članstvo Ukrajine u Evropskoj uniji, da će preko reda da krenu u pregovore, a onda i prečicom da stignu u Evropsku uniju. Šta bi, dakle, prvo, jel mislite da je takav scenario moguć? A onda me interesuje šta bi se desilo ako bi se takav scenario ostvario? Kakva bi se poruka poslala celoj Evropi? Pa, znate šta, ako da vam odmah kažem, to je kraj Evrope kakvu poznajemo i kakvu smo želeli da vidimo i koju smo želeli da pristupimo i gradili svoju i unutrašnju politiku i spremali našu javnost. Znate. Evo ja, kako da kažem, veći deo svoje profesionalne aktivnosti u ovoj završnoj fazi sam proveo radeći na odnosima i unapređenju odnosa i uspostavljanju infrastrukture sa infrastrukture odnosa sa Evropskom unijom, onda to nije više Evropska unija, nije onaj proizvod Evrope koja želi da izađe i prevaziđe hladni rat i da otvori jednu epohu detanta. Znate, to je jedna sad, dolazimo u fazu konfrontacija i negiranja Evropske unije kao mirovnog projekta. To su suđen da kažem, ja sam to čak svojim kolegama s kojima sam još u nekoj vrsti kontakta, jer smo zajednički radili ipak niz godina, nemaju odgovor na to, znate. A u stvari, da li mislite da bi automatskim ulaženjem Ukrajine u Evropsku uniju ona postala automatski, mislim, ubrzano i članica NATO-a? Dakle, i da li se time završava rat ili rat tek kreće? Znate što, onda ulazimo u jedan drugačiji svet. Znate, novih konfrontacija i podela koje je jako teško u ovom trenutku prognozirati kakav će da bude, znate. A što? Šta menja? Šta bi promenilo sam ulazak? Dakle, i danas Evropa i Amerika podržavaju, ali ajde Evropa, da ne mešamo sad Ameriku, ali Evropa podržava Ukrajinu u ovom sporu. Evropa je, kako ja vidim, ipak tu jedan drugorazredni partner. Znate, ona nema izbora nego da sledi ono kako se dogovore u Vašingtonu. Kako da vam kažem, otvaraju se nove sfere uticaja, nove globalne strategije. Znate, sve se više govori o tome da je ovo rat u Ukrajini u stvari početak podele i bitke za svetske resurse. Znate, Ukrajina je vrlo bogata zemlja, još bogatija je Rusija. Znate, a nažalost, hladni rat nije prevaziđen kako smo se mi u nekadašnjoj Jugoslaviji zalagali detantom i razumevanjem, nego kolapsom jedne strane. Pođite od činjenice da je Varšavski pakt držao pola Nemačke, a sad je NATO došao na 100 km od Petrograda. To bitno menja stvari i sad negde mislim da daleko da, mislim da je pravi odgovor bio odmah ići na vojnu intervenciju, što je učinila Rusija, znate. Ali je u mnogo čemu bio predvidljiv takav odgovor. Jer znate šta, da mi uvek polazimo, zapravo treba malo da imamo rezervi, mi polazimo od nas, znate. U našoj politici, kako znamo od posle Drugog svjetskog rata i ono što je bila Jugoslavija u međunarodnim odnosima i što mi želimo da budemo danas na tom pozitivnom nasleđu koje smo preuzeli. Vojna sila nije faktor, nego neki korektni međunarodni odnosi, pravednija podela, da kažem, prirodnih resursa i bogatstava. A oružje je garancija nacionalne bezbednosti u užem smislu.
Znate, sad sve to pada u vodu. Jel se slažete da to pada u vodu? Prvo, jel mislite da je taj scenarij moguće? Koji? Ubrzano ulaska Ukrajine. Pa to do sad nije bilo moguće. Bilo je moguće u slučaju Rumunije i Bugarske da se na neke stvari zažmuri. Neke nesavršenosti u pojedinim oblastima i da se kaže, ok, neka uđu Rumunija i Bugarska, a onda će... Nespremne, pa ćemo da ih spremamo. Nisu sasvim one nespremne bile, ali bilo je oblasti u kojima je bilo manjkavosti. Hrvatska je ušla također u nekoliko oblasti uslovno, recimo u poglavlju 24, uslovno, pa je bila pod posebnim monitoringom, imala je da doradi mnogo toga, kako bi dokazala da zaista može da potpuno sprovodi princip vladavine prava. Ali ovo je nešto sasvim drugo. Ovo je zemlja u ratu. Ukrajina je zemlja u sred rata i primiti zemlju koja je u sred rata, bilo u NATO, bilo u Evropsku uniju, je nemoguće. Šta će se dešavati kad se rat bude završio? Kada se bude završio, to se ne zna. Dakle, mislim da će tada fokus biti na obnovi porušenog i onoga što je u ratu stradalo, ali da će zemlja potpuno zahvaćena ratom preko noći postati punopravna članica Evropske unije, ja mislim da to nemoguće scenarijo. Mislim, do sada je bilo mnogo toga nemoguće, sad se ispostavlja da je ipak moguće, ali tako nešto ja ne vidim kao mogućnost. Jun nam ide, april, maj, jun, to je 3 mjeseca još. Ali ja ne vidim kako, kojom procedurom, sa kakvom saglasnošću. Vi vidite da su recimo Švedska i Finska bile podnele zahtev za punopravno članstvo u NATO-u. Pa ni oko toga nije bilo saglasnosti. To su demokratije i tržišne ekonomije. Članice su Evropske unije, jedna i druga, samo nisu bile članice NATO-a. Dakle, nije bilo moguće da to postanu jer ne postoji saglasnost unutar NATO-a. Kad ne postoji oko Švedske i Finske, ja ne vidim kako će se ta saglasnost postići kad je reč o Ukrajini koja je, dakle, u neposrednom i direktnom oružanom sukobu kome se nažalost ne nadzire kraj. Dakle, članstvo u NATO podrazumeva, kao što znate, to je odbrambeni savez, da napad na jednu članicu podrazumeva angažovanje svih ostalih, taj čuveni član 5. Dakle, a sad vi da primite zemlju koja je napadnuta i koja je u oružanom sukobu, dakle, to automatski bi obave. A što se Evropske unije tiče, ona neke aranžmane sa Ukrajinom već ima, a o punopravnom članstvu preko reda nema govora, čak je i ova kandidatura nešto što je verovatno procenjeno da će psihološki pozitivno delovati na Ukrajince. Čak je i Ursula von der Leyen u jednom svom govoru rekla da se niko tako nije borio za članstvo u Evropskoj uniji kao Ukrajinci koji su za to spremni da umru. Mene je to prilično onako zastrašilo. To nije bio uslov i države kandidati do sadašnji trebalo je da ispune niz različitih uslova, ali ne baš i da umru za članstvo u Evropskoj uniji. Ukrajinci bukvalno ginu svakog dana zbog toga što su želeli da postanu članice Evropske unije i mislili su da mogu o tome samostalno i suvereno da odlučuju. Kada se pročita danas u dnevnim novinama da postoji, kako je rekao predsjednik, da se kroji nova mapa sveta i da se pravi taj jedan blok zemalja, Ukrajina, Poljska, Baltičke zemlje, da je Amerika inicijator tog novog evropskog bloka, odnosno bloka u Evropi, ajde tako da ga nazovemo. Je li to realan scenarij koji može da se desi? Taj blok je postojao od uvek, sa izuzetkom Ukrajine, gde su se režimi smenjivali, pa je bilo oni koji su više ili manje naklonjeni Moskvi. I dok su na vlasti u Ukrajini bili oni koji su u Moskvi po volji, sve je bilo u redu. Kada su to bili proevropski nastrojeni političari koji su zemlju nastojali da odvoje od ruskog uticaja i okrenu više ka Evropskoj uniji, dolazili su problemi. Ovo je sada eskalacija toga. A čemu taj blok služi u Evropi? Taj blok je postojao od uvek i ta podela između starih i novih članica, one
koje su na istoku bivše članice Varšavskog ugovora, koji je pomenut iz doba hladnog rata, koji je bio zapravo sovjetska, ajde ne kažem baš okupaciona zona, ali interesna zona svakako. Dakle, te zemlje imaju iskustvo potčinjenosti Sovjetskom savezu. I kada su se nakon pada Berlinskog zida lančano dogodile te antikomunističke revolucije u svim tim državama istočnog bloka, građani tih država, a i njihovi političari, nisu pitali šta treba da se uradi, nego su momentalno ispunjavali sve uslove kako za ulazak u NATO, tako i za ulazak u Evropsku uniju i svi su danas članice NATO i članice Evropske unije. Ja sam boravila u Poljskoj na nekom kursu dvonedeljnom u trenutku kada je Rusija napala Gruziju. U Poljskoj je istog trenutka podignut stepen borbene gotovosti na maksimum. Iako su u Rusi krenuli u potpuno suprotnom da, pravcu. Zašto? Kako ja ste taj to shvatili? Ja taj strah od Rusa nikad i nigde nisam videla u tolikom stepenu. Njihovo istorijsko iskustvo je takvo da prosto imaju potrebu da se na svaki način zaštite od bilo kakve dalje ekspanzije Rusije, a ona te ekspanzionističke namere nije ni krila. I tako se i ponašala u posljednje dve decenije. Dakle, Poljska je također više puta u Evropskoj uniji pre pet godina i čak i pre 2014. godine upozoravala da istok Evrope nije dovoljno zaštićen, da se ruska pretnja ne shvata dovoljno ozbiljno. Negodovali su zbog sve većeg približavanja Nemačke i Ruske federacije u vreme Angele Merkel i oko Poljske se stvarao taj jedan blok država koje dele to istorijsko iskustvo i dele taj odnos prema Moskvi. Dakle, taj strah je neverovatan. Sa druge strane, pre recimo 20, ali sad recimo da je 20 godina, bila sam u Bratislavi među prvih 20 državnih službenika iz Srbije koji su prolazili profesionalnu obuku za Evropsku uniju i predavanja nam je držao jedan Španac koji nas je pitao zbog čega mi u Srbiji želimo da postanemo članica Evropske unije. Pa smo mi naveli bezvizni režim, euro, slobodu kretanja, dakle, putovanja bez granica. Mogli smo da navedemo sijaset razloga zbog kojih želimo da postanemo članice Evropske unije. Taj čovek je rekao, vi ste prva zemlja, radio sam sa svim istočnoevropskim, koja kao prvi razlog nije navela strah od Rusije. Dakle, naše istorijsko iskustvo je drugačije. Ali meni je potpuno jasno, jer sam to videla u Poljskoj svojim očima, zbog čega je njima važno da se potpuno osiguraju od bilo kakve dalje ekspanzije Rusije na zapad. Na zapad, da. Je li opravdan taj strah od Rusa? Pa, znate kako, on je opravdan utoliko što postoji. Znate, jer što je jedno zaista, nažalost, negativno političko iskustvo iz novijeg doba, da kažem, posle Drugog svjetskog rata. Znate, on se mora uzeti u obzir. Međutim, vidite šta, ja sam bio svoje vreme u Brislu kad se krenulo energičnije sa ekspanzijom prema istoku. I sad, znate, mi smo stalno dolazili kad nešto uradimo što se očekuje i ispunimo pošteno, evo ga neki novi uslov, znate. Uvek stalno... To u posljednje 23 godine. Da neku šave repu ispred nosa, pa nas vuku za nos. Pazite, mi sad ne govorimo o jednoj stvari, evo, koleginica. Veliki problem je bio naš nedosledan odnos prema ratnim zločinima za vreme raspada Jugoslavije. Jel ga imamo i danas? Ta jedna, da kažem, nekoherentna politika prema Hagu, znate, nas je veoma mnogo koštala. Znate, i koštala nas je da smo, da kažem, ispali iz reda za Evropsku uniju. Svojevremeno, vrlo odgovoran čovjek, Hrvatska je već
barem, kako da kažemo, u političkom vokabularu bila malo eksplicitnije određena nego mi. On mi je govorio, ne treba Hrvatska da se nada da će pre vas ući u Evropsku uniju. A mi smo zapeli, znate to, nemamo stava, šta da radimo s mladićem. Tad sam imao običaj da kažem, da je mladić čovek koji je odredio položaj Srbije u 21. veku. Sad smo to zaboravili. E sad, vidite, taj ekspresno proširenje Evropske unije, ono je očigledno bilo motivisano ne nekim evropskim vrednostima, nego budućom konfrontacijom prema Rusiji, dalje Kini i tako dalje. Dobro, ali čekajte, ako je sve to tako ko što vi kažete, ako je Mladić odredio našu sudbinu u 21. veku, onda bi trebalo da shvatimo da ne postoje neki veliki interes i da mi budemo deo te evropske porodice, čim nam je to bila kočnica. Pa to pitajte političare tog vremena. Da, ali ne mislim na naše, mislim više na Evropu. Dakle, da njima nije bio interes tada da imaju nas kao deo evropske porodice. Ali da li danas u situaciji kakva jeste insistiranje da rešavamo kosovsko pitanje zarad ulaska u Evropsku uniju, mi ga doživljavamo kao još jednu vrstu ucene koja je pred nama. Je li to pogrešan pristup koji imamo ili ne? To je ono, realna politika, znate. To, kako da kažem, Kosovo je u ovom trenutku, u ovom vremenu, dolazi u prvi plan zbog promene u globalnim odnosima. Znači, svi smo mi znali, i s druge strane, nismo imali nekakvu našu koliko toliko dinamičniju politiku prema Kosovu. Znači, uvijek je postojao prostor za neku normalizaciju, ostavimo politiku po strani, znate, nego za ako je naš interes da obezbedimo građanima Kosova, pre svega srpskoj manjini, ali ne možemo zapostaviti ni albansku većinu, stvaranje uslova za jedan normalan život, onda je mnogo lakše rešavati politička pitanja. Znate, moguće su tu razno razne formule, znate, državni ugovor, podeljena suverenost i tako dalje, ali mi do toga nikad nismo stigli. Moguće su bile razne formule. Ne, pa moguće još uvek, ne znam. Pa vidite da je danas nas nazi francusko-nemački sporazum. Pa znate šta, zato što je u tom jednom političkom vakumu koji je lokalno stvoren, onda se javljaju dve vodeće evropske članice da svojim autoritetom podržane od strane cele Evropske unije i meri poverenja koje uživaju ovde. Znate, ipak imamo mi neku tradiciju odnosa pretežno pozitivno, čak ću reći i za Nemačku, znate, zaboravimo što je bilo srećnim Rajhom, znate. U ovom trenutku nije faktor, znate. Međutim, vidite kako taj zalet ekspanzije Evropske unije ka sovjetske, odnosno kasnije ruskim granicama, to je politička odluka. Pa, čujte, mi smo bili na neki način vrlo privilegovanu poziciju u Brislu i sa evropskim tim našim sagovornicima, što smo govorili pošteno, otvoreno šta ko misli. I oni nama i mi njima, znate. A gde smo danas mi sa tim Briselom? Pa ne, ali znate šta ne? Dakle, mi ne uvodimo sankcije Rusiji. Ne, pa ne, sad je sasvim druga priča, znate. Tad se nije uopšte govorila o sankcijama. Znam, ali mi smo tražili samo jedan fair odnos u svetu u koji dolazimo. Pa ste imali smo, bio sam na konsultacijama ministarstava u Ukrajini. I njihov zamenik je postavio pitanje kako to u to vreme, to je znači negde 2006. 2007. Kaže, kako to, malo je, kaže, čudno, znate, vas je NATO bombardovao i proživjeli ste šta ste proživjeli, a sada statistike pokazuju da je recimo 36% stanovništva kod vas misli da bi trebalo da uđemo u NATO. Mi još nismo ušli u partnerstvo za mir, znate, to je bio još u postupku. A onda moj odgovor je bio, pa sve pre ovog što se dogodilo kasnije, ova konfrontacija, rekao, znate kako, svetu je potreba na neki faktor bezbednosti. U ovom trenutku nema niko drugi sem NATO-a. A tad nije bilo Ukrajina na dnevnom redu, nego je bila Islamska država, terorizam i tako dalje. Jedini je NATO imao
operativne mogućnosti da o tome stane na put. A pošto nema džabe ručka, onda podržavamo tu politiku. Ali su se stvari od tada radikalno izmenile. Jeste, pa mene sadašnjost interesuje. Kako sadašnjost vidite? Dakle, mi smo se suštinski neuvođenjem sankcija Rusiji od Rusije odaljeli zapadnim sporazumom, je li tako? Pa, znate, ili nismo? U neku ruku da, znate. Pazite, naše sankcije su pre svega politički potez. Znate, sankcije Rusije ne znači ništa. Mislim, dobro, eto, imamo naš Air Srbija, ima vazdušni saobraćaj sa Rusijom. To nije mala stvar u ovim uslovima, znate. Ali vrlo je te, ja pravo vam kažem, ne vidim, rat u Ukrajini će potrajati. Da li će se u nekoj fazi tražiti kompromisno rešenje da to ostane neka buffer zona između Rusije i Zapada? Zapada. Ne, ne, ali Srbija da ostane buffer zona. A onda je tu prostor za nas da budemo, ne znam, možda je suviše romantično posmatranje, da postane neka Švajcarska na Balkanu. Ko nas vidi osim nas kao Švajcarsku na Balkanu? Pa čujte, sve je moguće. Moguće, jel? Kao što je, kad se oslonite na silu, opet sve moguće. Moguće je sad ovo što se pominje se da je vojno i politički pocepali Evropsku uniju. Pa na šta to liči? Od Evropske unije kao jednog mirovnog projekta, uzora za ostali deo sveta, pada u vodu. E sad, kako sila Boga ne moli. To važi i koliko važi za Moskvu, toliko važi još i za Vašington. Ali smo i mi to naučili, kad se kaže sila Boga ne moli. U kom smo mi trenutno, u kojoj smo mi trenutno fazi? Jer mi razmišljamo, ok, ako postoji neka šema kojom će Ukrajina doći prečicom do Evropske unije, zašto ta ista šema još možda i mnogo blaža i jednostavnija da se objasni, ne postoji za nas? Zato što nama to nije potrebno. To niti je dobro za nas, niti bi bilo dobro za Ukrajinu. Pritom je u ukrajinskom slučaju, kao što sam rekla, to manje verovatno. Dobro, a što nama nije potrebno da idemo ubrzano u Evropsku uniju? Nama je potrebno da mi ubrzano sprovedemo reforme koje će nas uvesti u Evropsku uniju. Dakle, to sad bi moglo da bude malo više odlučnosti sa strane Evropske unije, ali dok se ne ispune uslovi sa naše strane koji su neophodni, dakle, barem na onom bazičnom nivou koji se traži, tako se i zove taj prvi klaster, dakle, osnovne stvari samo da se ispune. To vam je ono da dobijete u školi dvojku kao prelaznu ocjenu. Šta ne ispunjavamo, Nataša, objasnite mi. Vladavinu prava, i vi to vrlo dobro znate, Jovana, podelu vlasti, nezavisno sudstvo, sloboda medija, vi znate vrlo dobro šta se na tom meniju nalazi. Znamo, kako ne. Šta je nama kao građanima zapravo potrebno? Kad vi nekome u školi, detetu koje nije ništa naučilo, poklonite dvojku iz sažaljenja ili neke nužde samo da pređe u drugi razred, kako to zovemo mi savjesni roditelji? To je magareća usluga. Znam, ali nismo mi baš nedovoljni, mislim, za keca, pa sad neko treba dvojku da nam da. Ja se slažem da nismo, ali bi na kraju tako ispalo. Evo, ja sam imala običaj da pre nekoliko godina, kad je Hrvatska ušla u Evropsku uniju, kažem da je Hrvatska ušla preko veze. I to je zaista tako. Dakle, ona nije bila ispunila sve uslove. Ispostavilo se to ozbiljna komplikacija za funkcionisanje te države u Europskoj uniji. Prvi godina njenog punopravnog članstva u Europskoj uniji, Hrvatska je zaista imala ozbiljne probleme i drugim državama je ona bila problem. Recimo Nemačkoj, zato što je odbijala da nekog komunističkog, udbaškog ubicu isporuči Nemačkoj gde je on optužen za neke likvidacije. Dakle, odmah sutradan po stupanju u članstvo već se videlo da taj sistem nije naštelovan tako da može da funkcioniše ravnopravno sa drugim članicama. Zbog toga je to magareća usluga. Da li je sada hitno da države Zapadnog Balkana uđu u punopravno članstvo u Europskoj uniji? Jeste. Da li je izgubljeno dosta vremena? Izgubljeno je dosta vremena, što bi se reklo, vreme kad je Bog išao po zemlji bilo je između 2000. i 2008. A mi smo to vreme proćerdali jer nismo znali gde se nalaze Ratko Mladić
Radovan Karadžić i ostali optuženi. Dakle, razlog za suspenziju... Ja kažem, to je bio zvanični odgovor da se to nije znalo. Pa mi, dakle, imamo prvi put suspenziju pregovora između Srbije i Evropske unije o sporazumu o stabilizaciji i pridruživanju i profesor Labus podnosi ostavku. Koje to godina bi se bila? To je 2007. recimo. Tamo, 2007. Zbog čega? Zbog nesaradnje sa Hagom. Dakle, bili su suspendovani pregovori o sporazumu o stabilizaciji i pridruživanju. To je vreme kada Hrvatska punom parom ulazi u Evropsku uniju i tada je bilo dosta zagovaranja sa naše strane kod ovih proevropskih snaga da se taj put ubrza, da mi uhvatimo tu kopču sa Hrvatskom, da uđemo sa njom u tandemu i eto od njenog ulaska do sada nije više bilo. Sve smo ispunili prema Hagu, to kažu mnogi, sve smo ispunili pa su nam stavili novi uslov. Nažalost, stavili su nam novi uslov i to je urađeno prilično nepromišljeno. Prilično ishitreno. Dakle, ti pregovori koji su tada vođeni sa Martijem Ahtisarijem oko regulisanja odnosa između Beograda i Prištine i položaja Kosova i Metohije, neslavno su se završili tako što Srbija nije prihvatila odredbe Ahtisarijevog plana, a u Prištini su počeli da primenjuju sve te odredbe, tako i lagano su. A i Evropa da ih podržava? Pa podržavala je zato što je tamo nešto moralo da se desi. Nešto je moralo u nekom pravcu da se pokrene. Mi smo tu zauzimali jedan pasivni stav, prilično pasivan na terenu, jer mi nemamo instrumente da tamo delujemo. Dakle, propuštene su te prilike do 2008. godine, nažalost, i odgovor na vaše pitanje je gde smo sada. Dakle, koju priliku danas imamo? Pa evo, živimo jedan vrlo zanimljiv istorijski moment, a bilo bi dobro da nije tako zanimljiv, ali da, dešavaju se tektonske promene i u geopolitičkom smislu i menja se ekonomija, dakle sve prelazi u digitalno, potpuno su, dakle, ovo je ne znam koja 5.0 industrijska revolucija, 4.0, ne znam stvarno u kojom se brzinom više sve to odvija. Svakako ne živimo u svetu u kom bismo mogli da preslikavamo ili prepisujemo iskustva iz hladnog rata i da se uporno pozivamo na taj neutralni položaj. Nema sada više neutralnog položaja kada vam je već geografski položaj takav. Dakle, ne vidite nas kao Švajcarsku? Ni slučajno. Mi se moramo i tekako svrstati, jer to je propušteno da se uradi u trenutku kada je padao Berlinski zid. Uzrok tome je, nažalost, što su ovde čak i neki intelektualci tvrdili da mi nismo živjeli u komunizmu, da su živjeli Poljaci, Česi, Slovaci, Rumuni, Bugari, a da ovo ovde nije bio komunizam. E pa pošto je svima drugima bilo jasno da to jeste bio komunizam, oni su ga se vrlo lako otresli i neki s manje, neki sa više uspeha postali tržišne privrede i demokratije. E pošto se ovde uporno odbija suočavanje sa tim delom prošlosti, da se odbija svaka primisao na to da je ta komunistička Jugoslavija bila jedna diktatura cezarističkog tipa u kojoj nije bilo D od demokratije, koja je bila jednopartijski sistem u kojem je sva vlast bila u rukama jedne partije koja se brutalno obračunavala sa političkim neistomišljenicima, da je to uzrok ratova. To je uzrok ratova. Ta nesposobnost rukovodstva Srbije i Crne Gore da shvate šta se u svetu dešava, a u Sloveniji i Hrvatskoj su to vrlo dobro razumeli. Dakle, zbog toga se sve ovo izdešavalo. I kad smo već kod propuštenih prilika, da je to komunističko rukovodstvo, Slobodan Milošević je bio čovek komunista, ja kad čujem da je on bio nacionalista, stvarno mi nije jasno šta je onda bio Vuk Drašković, ako je Slobodan Milošević bio nacionalista, taj čovek je bio komunista i takav mozak njegov i aparat koji ga je odgajio, dakle, sve je mogao da prihvati osim demokratije. Zbog toga što su takvi ljudi vladali
ovom zemljom propuštena je prilika da se ta Savezna Republika Jugoslavije 1997. godine učlani u NATO. Jer da su oni imali mozgove koji mogu to da shvate, ničego od svega ovoga ne bi bilo. Ni ratova, ni ničega. Ali gotovo. Mi bismo odavno bili članica NATO-a, članica Evropske unije, jer i Amerikanci su, kao što znate, vrlo praktični. Oni su pogledali na kartu, videli su ko je najjači. Mi smo takve ponude dobijali. Ali, kad na čelu države imate komuniste koji su vezani za Moskvu i organizuju puč kad je Gorbačov došao na vlast i nadaju se sovjetskim tenkovima u Beogradu, kad takve likove imate na vlasti, koji pritom nisu izabrani na izborima, nego na nekim sednicama Centralnog komiteta Saveza komunista, tako što je to god u izborima, nikakvog govora nije bilo, niti je Slobodan Milošević na vlast došao izborima. Dobro, ali na to... Dakle, to se desilo, i isto tako, ja vidim i sada se to ponavlja. Šta? Dakle, jedan general mi je svojevremeno ispričao kako su sednice nekakvog INA, recimo da je to neki organ sličan ovom sada Savetu za nacionalnu bezbednost, samo to ima neki rogobatan naziv koji ja nisam zapamtila, ali te sednice nekog Saveta za odbranu su završavale zaključkom da i počinjale, jel, uvodom, da će se NATO sigurno raspasti. I sada, kad vi strategije i doktrine gradite na tako jednoj pogrešnoj premisi, na takvoj gluposti koja je rezultat te ideološke zaslepljenosti i fasciniranosti Moskvom, onda je sve drugo pogrešno. Što bi rekao kineski predsjednik, to vam je kao kad prvo dugme na košulji pogrešno zakopčate. E to je prvo dugme pogrešno zakopčano na srpskoj košulji i posledice se vide sve do danas. Dakle, zato u ovoj zemlji nikako da se desi demokratija, jer sve može i ekonomski da se reformišemo i da beležimo rast bruto društvenog proizvoda i da pratimo trendove u digitalizaciji, da modernizujemo zemlju, gradimo pruge, gradimo put. Ali to da bude demokratija u punom smislu te reči, je samo to ne može. Jel imate nešto da dodate? Pa, mislim, ovo je delimična slika događaja, ali po mom shvatanju je malo komplikovanije, ali dobro. Da, ali dobro, ja sam i istoriju, svi možemo da tumačimo na različite načine, ali samo je pitanje kako vidimo budućnost. Pa znate šta, ja mislim, izostavimo sad, da kažem, naš dijalog koji se kod nas u političkoj javnosti vodi. Tu možemo... naširoko da diskutujemo. Ali mislim da u ovoj situaciji u kojoj smo Vučić, koji je nosilac vlasti, kako se barem tako shvata ovde i van, čini što može. I mislim da u ovoj rovitoj prekompoziciji koja je u toku, ja mislim da ne treba da žurimo sa odlukama. Znate. Nego da koliko možemo da budemo dobri. Pazite, mi sad recimo kad danas diskutujemo... A zašto razmišljate tako danas, a pre 15 godina ste razmišljali ili 18 da treba da isporučimo Ratka Mladića i Karadžića? Ne, pazite, Ratko Mladić simbolizuje jedno tragično poglavlje u istoriji ovog dela sveta. Znate. Pa znam, ali smo i tada čekali. Je li tako bilo? Pa ne, ja nemam objašnjenja. Znate, nemam objašnjenja za mnoge druge stvari. Znate, mi u osnovi, nikad nije bila jasna naša politika prema Kosovu. Nije dovoljno reći Kosovo je naše od sad pa za uvek. Znate, to je toliko otvorenih pitanja ostalo. Poslije, samo da pomenemo, nije sad... Nemamo, evo, završavamo, da, ali kažete... Samo pitanje imovine. Znate, to je tabu tema na kojoj je tadašnjoj jugoslovenskoj i srpskoj diplomatiji stavljen pečat da to pitanje ne smije da pokreće. A ako nešto razume, razume imovinu. Zašto, kako, ja do danas ne znam. Znate, i ovi naredbodavci iz tog vremena danas više uglavnom nisu aktivni u politici. Tako da, kako da vam kažem, mislim da nekad to može da nas košta, ali ne treba da žurimo sa formalnim izjašnjavanjem. Znate. Što? Pa zašto? Pa Evropska unija neće nas se odreći
zbog kolebanja i odugovlačenja oko uvođenja sankcija. Postoje drugi način, znate, da ne možemo mi i bez sankcija da kanališemo naše odnose sa Rusijom i sa Evropskom unijom. Mislim da jedan od možda praktičnih nedostataka danas, što mislim da nismo dovoljno angažovali našu diplomatiju koju ne treba podcenjivati. Tamo ima pametnih ljudi, znate. I sve, ništa se ne donosi na prečac, nego uz dobre konsultacije i pripreme i ovde i sa stranim partnerima, traženje razumevanja. A mislim da taj faktor kod nas u formiranju politike nije dovoljno prisutan. Znate, prema toj mogućnosti ima. Znate, a kako će da bude to? Mislim da u svakom slučaju treba da se čuvamo da ne budemo uvučeni u ratnu konfrontaciju koja nas u krajnjoj se direktno ne tiče, a koja bi nas jako mnogo koštala. Mnogo vam hvala na gostovanju. Hvala i vam. I hvala na ovoj analizi. Sve u svemu, prečica za Evropsku uniju, za nas, nije formirana još uvek, očigledno.